bok, zovem se Ne. Ja sam jako dobar psić. Takva sam dobrica da u mojoj obitelji stalno spominju moje ime. Pomažem im da svuda stignu na vrijeme. Prvi gricnem njihov ručak da provjerim je li dobar. Pomažem im pronaći blago skriveno u vrtu. Uvijek se trudim za svoju obitelj izgledati lijepo. Krijem im krevete da mogu lakše zaspati. Pomažem im složiti novine. Kad sam gladan, sam se pobrinem za večeru. Pomažem im pospremiti rublje. Mora da me baš jako vole. I ja volim njih. No jedna mi stvar baš nije jasna. Zašto su mi kupili ogrlicu s krivim imenom?